Sve vas još jedan put pozdravljam. Kao što smo na početku svečane proslave Milanskog edikta u Beogradu, Nišu i Podgorici imali razgovor, tako evo i na kraju, danas kada većina delegacija, praktično sve osim jedne, odlaze iz Beograda, a neke su već otišle, prilika je da bacimo jedan pogled na protekle dane i da damo neku malu ocenu i procenu ovog značajnog duhovnog događaja u našoj zemlji i u našim gradovima. U tu svrhu obratit ćemo se pre mene, njegovo biskup presveštenstvo, mitropolit Francuske, gospodin Emanuel, jedan od bliskih saradnika njegove svesvetosti, Vaseljinskog patrijarha i u ovoj prilici jedan zajedno sa mitropolitom Pergamskim, gospodinom Jovanom, od najuglednijih članova delegacije Vaseljinske patrijaršije. Ja sam ga zamolio da vam se obrati sa svojim pogledom, sa svog aspekta kao gost i u ime svoje crkve, svoje delegacije, u ime patrijarha Vaseljinskog, ali i lično da vam da jedan utisak pri odlasku iz Beograda, a potom ću i ja kazati nekoliko reči sa svog aspekta i onda ćemo dodati još jedan mali komentar s obzirom na to da je najpre u skopskoj štampi, a nažalost to je prenošeno i u našim beogradskim medijima, potpuno, čini mi se, na čudan način, nedovoljno odgovoran, jer ja sam ovde celo vreme, bio sam dostupan, a kao što znate, portparol sam Srpske pravoslavne crkve, nisam sam sebe na to mesto postavio, crkva me je postavila na najdirektniji način i moglo je lako da se proveri u čemu se radi, tako da ćemo se osvrnuti i na taj detalj koji, ako ostane bez ikakvog odgovora i komentara, mogao bi da baca u nečijim očima senku na sve ove događaje. I naravno, imat ćemo malo vremena za vaša pitanja, s obzirom da mitropolit već od pola 11 ima nove obaveze sa svojim patrijarhom. Da dodam i to, mislim da možete imati poverenja u moje prevodilačke mogućnosti, kakav god da sam u očima bilo koga, i da to što kaže mitropolit, ja ću vam naravno verno preneti, kao što sam svih ovih dana sve prenosio. Parusia sanon ligis, ton logon tisseps naxe osmas, parusia sa kessas, ipa ote tha dosme mia genikie ektimis ke exulolis ton gronoton, tha skurthume kime mia paraplyropolitiki similosi opia borina amabroni tin olin virosi an mini anapanditi, ke oti tha echun ke ligo chrono ja thesun ευρωπίσεις, ke oti εσείς θα ομιλήσετε ke osim negatis tenotatus tu ekumeniku patriarchu, ke ek merus tis aniprosopiasas, ke tis exias, ala ke me prosopika bihoma ta ke embiho. Izvolite, imam se, oriste. Na polinika i anglika. Da li vam je dovoljno da možda govorim i trojite engleski, pa da bude bez prevoda, ili na grčkom, pa da ja prevodim? Možete srpski da budete, da treba za to. Dobro. Kalitera ste mi viniki, ki je tako metafrazio. A onda neka bude najjednostavnije, prirodnije i njemu na grčkom. A kao što rekao smo, ja ću preneti to što kažem. Agapiti Adelfim. Draga braća i sestre. Agapiti Filipu. Dragi prijatelji. Mas dinite ti hara simera, akoma tis epikinonijas. I danas nam pružate radost i mogućnost komunikacije sa sredstvima javnog izveštavanja ovde. Ke teorumo oti sin epohi mas, oprosdipote, i epikinonija mazi sas, ke i diafanija. Smatramo da u naše vreme transparentnost svega što se zbiva i komunikacija sa vama ine aparetiti, je neophodna, ja tin ikona tin opijan didi ke ti martirija i ortodoks eklesija mas. U službi one slike i onog svedočenja koje pruža pravoslavna crkva danas. Εμείς ολοκληρώνουμε σήμερα την παραμονή μας εδώ
στην φιλόξενη χώρα της Σερβίας. Mi danas završavamo svoju posetu, svoj boravak u gostoljubivoj zemlji Srbiji. Ανταποκρινόμενοι στην ευγενική πρόσκληση του Μακαριωτάτου και Αγιωτάτου Πατριάρχου των Σέρβων, όσο σε όδεσβαλε να λιουμπάζνη πόζιβ, γοστολιουμπίβι πόζιβ, νιέγοε σβέτωστη, νιέγοε μπλαζένστα, Πατριάρχα Σέρβσκο, Γυρινέα. Και για να ομιλήσω εκ μέρους του Παναγιωτάτου Οικουμενικού Πατριάρχου κυρίου Βαρθολομαίου, θα ήθελα να πω ότι και η δική μας η αντιπροσωπεία του Οικουμενικού Πατριαρχείου με χαρά ανταποκρίθηκε σε αυτή την πρόσκληση. Μπορώ έτσι ου είμαι νάσης Βασιλικού Πατριάρχα, μόραμ να κάζεμ δε σε ιόν η σβά νάσα δελεγάτσια βέμα ράδο όδεσβαλα ο μπιουγκάζνων πόζιβου. Όπως και πολλοί άλλοι πατριάρχε και προκαθήμενοι Ορθοδόξων αυτοκεφάλων εκκλησιών, το οποίο δείχνει το ενδιαφέρον για την παρουσία τους στους εορτασμούς των 1700 ετών του διατάγματος των Μεδιολάνων. Το αποκάζει νίχοβου ζαίντερεσουάνος για πρίσουστο ή για ουτσέστη ου σβέτσανου ουβελεζάβανιου 1700 γόντζινισε Μιλάνσκο γέδικτα, αλλά και την συνεχή μαρτυρία τους σαν μία εκκλησία, αλλά показує η ніхо стало свідчення, да смо єдна церква, η οποία συμπαρίστανται στην αδελφή μαρτυρική εκκλησία της Σερβίας, причему друге православне церкве пружаю поддержку мученичкой српској православној цркви, η οποία όχι μόνο δεν έζησε πολέμους τα τελευταία χρόνια, koja ne samo što je proživela vreme ratova poslednje vreme, poslednji period, όχι μόνο δεν είδε τα τέκνα της να χάνονται, ne samo što je videla da se njena deca, njeni vernici gube, nestaju, ginu, είτε σε πολέμους, bilo u ratovima, είτε επίσης δυστυχώς οσμιώφελε σε αντικανονικά μορφώματα. Bilo pak da duhovno propadaju pojedini u nekim αντικανονικά μορφώματα. Da, u antikanonskim formacijama, grupacijama. Και αντικανονικά μορφώματα. Το λέγουμε αυτό διότι οπωσδήποτε η ύπαρξη εκκλησιών μέσα σε εισαγωγικά οι οποίες δεν είναι σε κοινωνία με την κανονική Ορθόδοξη Εκκλησία. Το говорим стога што постојање црква под знацима навода које нису у општењу са православном цркво, αποτελεί την συνεχή μέρημνα της Εκκλησίας ώστε να επανέλθουν στην κανονική Εκκλησία. Непрекидне бриге, ствар која зазива непрекидну бригу цркве, da bi se takve grupe vratile u kanonsku crkvu. Η Εκκλησία αποτελεί μία πίμνη. Crkva predstavlja jedno stado. Δεν διώχνει κανένα. Nikoga ne izgoni, ni progoni. Και είναι πάντοτε πρόθυμη να συγχωρέσει και να αγκαλιάσει τον καθένα ο οποίος έρχεται στην αυλή του πιμνίου. Koji prilazi, kažemo, τόρου νιένιχ духовних οβάτσα, духовных стада. Το διάταγμα των Μεδιολάνων, αυτό καθ' αυτό, το οποίο αποτελεί ένα κείμενο πραγματικά για την εποχή του πρωτοποριακού, αλλά και για την εποχή τη δική μας σήμερα. Представля текст који је за своје доба био, могли бисмо тако речи, veoma smeo, novatorski, revolucionaran, ali i za našu epoku je sličan. Δεν μπορούσε να περάσει απαρατήρητο στον εορτασμό των 1700 ετών. Taj tekst nije mogao proći nezapažen prilikom obeležavanja ove 1700. godišnjice. Έγιναν και από την πλευρά του Οικουμενικού Πατριαρχείου εκδηλώσεις και ένα συμπόσιο τον Μάιο. Η Βασιλευσκά Πατριάρχια τόκον πρότεκλου Μάια είμαλα odgovarajuće manifestacije, jedan naučni skup, simpozijum. Στο οποίο έλαβε μέρος τόσο ο Άγιος Αδελφός, όσο και άλλες
προσωπικότητες από τις διάφορες εκκλησίες. Gde su učestvovali predstavnici drugih crkava, među njima i ovde prisutni episkop Irinej. Όπως ξέρετε, έγινε επίσης μια εκδήλωση στο Μιλάνο εκ μέρους της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας. Bila je jedna manifestacija u gradu Milanu od strane Rimokatoličke crkve. Και θεωρούμε ότι ο εορτασμός στην Αϊσό ήταν το αποκορύφωμα αυτών των εκδηλώσεων και η παρουσία μας εδώ είχε αυτό το σκοπό. Mi smatramo da je ovaj skup u Nišu predstavlja vrhunac svih ovih proslava i to je i bio razlog našeg učešća u ovome. Εκ μέρους του Οικουμενικού Πατριάρχου και του Οικουμενικού Πατριαρχείου θα ήθελα να πω για άλλη μια φορά για τις άριστες σχέσεις τις οποίες έχει το Πατριαρχείο μας με το Πατριαρχείο της Σερβίας. Hteo bih ovom prilikom da još jedan put naglasim da naša Vaseljenska Patrijaršija ima najbolje moguće odnose sa Srpskom Patrijaršijom. Vadizume heri me heri. Mi ja rame uz rame, bok uz bok idemo zajedno. Tim brodo tis eklisijas i nikotera. U službi napretka crkve generalno, uopšteno. Ki ergazometa stena. I sarađujemo veoma tesno, blisko. Ja tim brothisi και την προαγωγή του δρόμου τον οποίο έχουμε μπροστά μας ακόμα να διανύσουμε ради για την Αγία και Μεγάλη Σύνοδο. Ради zajedničkog pripremanja puta koji nas vodi ka sazivanju Svetog i Velikog Sabora pravoslavnih crkava. Σας ευχαριστώ πολύ και οπωσδήποτε είμαστε στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε διευκρίνηση ή περαιτέρω πληροφορία. Hvala i stojimo na raspolaganju za bilo koje dalje objašnjenje. Posmetafa, prepina, puna katedija, razdilo se. Na to po. Da. Isos, epidi ikustisan orizmenes thesis, i opije sine parapliroforisis. Neke teze, neke postavke su se umeđu vremenu čule, koje su u stvari δεζινφορμάτσιε. Και θα έλεγα μάλιστα ότι με κακόβουλο πνεύμα τσινίμισε οι ζλονάμερνε θέλησαν να παραποιήσουν τον λόγο του Οικουμενικού Πατριάρχου Ιερσου χτέλει οντρέτζενε λούδι να πανσιφικού γόβορ Βασένσκου Πατριάρχα ο Νίσου. Γι' αυτό θεωρώ απαραίτητο Zato τουλάχιστον neophodnim, nužnim, την ανάγνωση εκ νέου του κειμένου το οποίο ανέγνωσε ο Οικουμενικός Πατριάρχης κατά τη διάρκεια του μηνύματος, τη διάρκεια της λειτουργίας. Ponovo pročita odgovarajući odeljak iz govora Patrijarhovog u Nišu tokom liturgije. Και επιπλέον πρέπει να γνωρίζετε ότι το κείμενο αυτό θα βρίσκεται στο επίσημο ιστότοπο του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Osim toga, tekst će se, οπότε μπορείτε και από εκεί να το δείτε επισήμως. Osim toga, tekst će se, sad posle našeg povratka u Carigrad, nalaziti na zvaničnom sajtu Vaseljenske Patrijaršije, bit će vam i na taj način dostupan. Δεν θα σας κουράσω, θα διαβάσω μόνο μία παράγραφο. Neću vas zamarati, pročitat ću samo jedan odeljak. Και θα παρακαλέσω οπωσδήποτε τον Άγιο Αδελφό να μεταφράσει i στην σερβική. Zamolit ću svoga brata da prevede na srpski, što je već i učinjeno na liturgiji, ali ponovno. Διαβάζω τι είπε ο Πατριάρχης. Η συνείδηση των ανθρώπων βιάζεται. Samo da nađe. Tako εδώ. Θα σου δώσω. Η συνείδηση των ανθρώπων βιάζεται και βιαστέ εκμεταλλεύονται αυτήν. Βρίσκει σε νάσιλε να τσάβεστου λιούδι ή όνοι κοί το νάσιλε βρίσκε εισκοριστιάβε γιούγα. Επιπλέον, εν το ημετέρω ορθοδόξο εκκλησιαστικό στερεώματι, σχίσματα, αποσκυρτήσεις, αιρέσεις, αναφύονται και ανδρούνται, κλέπτε και ληστέ αναβαίνονται σε λαχώθεν, δεν εισέρχονται δια της θύρας εις την αυλή των προβάτων. Ιωάννου 10:2-3. Στάβησε να нашем православном црквеном području, дословно на нашем црквеном небу или небеском своду, дешавају се расколи, схизмата, отпадништва, апоскетисис,
iskresavaju i jačaju jeresi, eresi sa nafionde ke andrunde. Pod znacima navoda, citat iz Evanđelja po Jovanu, glava 10, stih 2 i 3. Lopovi i razbojnici, uspinjući se sa druge strane, ne ulaze kroz vrata u tor ovčiji. Ιεράρχε διώκονται, όσοι επί παραδείγματι ο ιερότατος και αγαπητός αδελφός αρχιεπίσκοπος Αχρίδος κύριος Ιωάννης και ιερείς και μοναχοί και λαϊκοί δια των λόγων ότι σεβόμενοι την κανονική τάξη αναγνωρίζουν την πνευματική υπαγωγή αυτών εις τας κανονικάς εκκλησίας και δεν εντάσσονται εις αντικανονικά κρατικοδίαιτα εκκλησιαστικά μορφώματα και μάλιστα δια των για το χριστιανόν όνομα έχειν και τους διώκοντας. Ιεράρσι bivaju progonjeni, kao, na primjer, visokopreosvećeni i ljubljeni brat naš, arhijepiskop Ohridski, gospodin Jovan. A sveštenici, monasi i vernici, laici, progone se sa razloga što poštujući kanonski poredak, priznaju svoju duhovnu pripadnost ili podložnost kanonskim crkvama, a ne uključuju se u antikanonske od državnih struktura podržavane crkvene formacije ili organizacije, šta više zato što nose hrišćansko ime bivaju progonjeni po Jovanu Zlatoustu. Αυτά ήταν τα λόγια του Πατριάρχου και πιστεύω ότι εσείς με τη σειρά σας μπορείτε να τα αξιοποιήσετε για την διευκρίνηση της αλήθειας και ελπίζουμε επίσης ότι και οι αδελφοί οι οποίοι προφανώς δεν τα κατάλαβαν Nadamo σωστά, se da ni ona naša braća να koja τα očigledno nisu pravilno razumeli ovaj tekst, da ga razumeli i prihvate. Και να τα βάλουν σκοπό στη ζωή τους. I da im to bude cilj u njihovom životu. Hristume, hvala. Dozvolite i meni da se osvrnem na protekle dane sa gledišta naše crkve i naravno i u svoje lično ime, kao što je učinio i biskup preosvećeni mitropolit Emanuil. Smatram da je ovaj tako značajan i redak datum u našoj pomesnoj crkvi i u našoj zemlji dostojno i dostojanstveno obeležen i proslavljen i da je poseta ovolikog broja crkvenih poglavara pravoslavnih, patrijaraha i arhijepiskopa, mitropolita i drugih poglavara crkava, odnosno u drugim slučajevima visokorangiranih delegacija na čelu sa uglednim jerarsima pomenutih pravoslavnih crkava, kao istovremeno i prisustvo veoma visokih delegacija drugih hrišćanskih crkava, rimokatoličke na čelu sa kardinalom Tomkom, jermenske u ime istočnih dohalkidonskih, kako ih zovemo, ili orijentalnih crkava, zatim primasa Irske kao predstavnika anglikanske crkve i zajednice, Svetskog saveta crkava, Evropske konferencije crkava i tako dalje, što je najveći do sada u našoj istoriji, a i generalno je od najvećih hrišćanskih skupova na istom mestu u isto vreme sa zajedničkim ciljem. I upravo to zajedništvo na istom mestu, u zajedničkom cilju, kao podsjećanje na vreme kada je crkva dobila slobodu, ali kada je po prvi put u našoj, nama poznatoj civilizaciji, zvanično sa najvišeg mesta, to vreme apsolutne monarhije, proklamovano načelo potpuno poštovanja slobode veroispovesti i savesti, predstavlja zaista snažnu poruku i našem vremenu. Neophodno. Možda
više neophodno danas nego tada kada se prvi put čula u istoriji. S obzirom na to da, kao što je istakao u svom nastupanju i Vaseljenski patrijarh i drugi patrijarsi bez izuzetka i drugi govornici ovih dana, da se danas na mnogim stranama, pa nažalost ponekad i u samoj Evropi, krši sloboda vere i sloboda ljudske savesti, kao i sloboda uopšte. Naravno, svi su govorili o onom što je najstrašnije u naše vreme, o stradanju ne samo hrišćana, nego mnogih drugih u Siriji i širom Bliskog i Srednjeg istoka. Dakle, tri su dimenzije koje ja bih želeo pred vama posebno da istaknem. Prva je upravo to što se ovom prilikom pokazalo i dokazalo da je po suštinskim pitanjima današnjice, života današnjeg čovečanstva, moguće da sve hrišćanske crkve i zajednice, nezavisno od većih ili manjih razlika koje među njima postoje, sposobno da artikuliše zajednički stav po tim osnovnim pitanjima. Kao jedno od tih, od najvažnijih, jeste upravo pitanje slobode u našem vremenu. A verska sloboda je bitan element slobode uopšte. Drugo što je bitno jeste upravo pokušaj da ovo ne bude samo svečarski skup, nego da bude ujedno prilika za međusobne razgovore o najvažnijim gorućim pitanjima današnjice, ne samo u životu crkve i hrišćanstva, nego u životu čovečanstva uopšte. Dakle, u mnogim trenucima i pored umora i pored programa koji je bio dosta opterećujući i zamoran, i ovde i u Podgorici svoj program je bio zaista bogat, ipak su poglavari, ne štedeći sebe, nalazili vremena da međusobno razgovaraju, izmene misli, konsultuju se na određen način. To je bilo jedno neformalno sabranje, makar konsultativnog karaktera, nisu donošene nikakve zvanične odluke, ali ta razmena misli, to živo opštenje, razmena iskustava je veoma bitna i za iduće prilike kada se na bilo kom nivou, bit će to, nadamo se, u skoroj budućnosti, možda već iduće godine, sabranje svih pravoslavnih patrijaraha i poglavara crkava pod predsjedništvom Vaseljenskog patrijarha. Potom će biti i sve pravoslavnih konsultacija kao pripreme za sabor i mnogih drugih paralelnih oblika okupljanja, razmene misli i iskustava, da bi se to, ako Bog da, u doglednoj nekoj budućnosti, nadamo se, i krunisalo sazivanjem sveopšteg svepravoslavnog sabora. Dakle, i tu dimenziju neke vrste jednog od koraka priprema na tom putu daljeg negovanja i svedočenja jedinstva i poruke današnjem čovečanstvu šta crkva danas, pravoslavna crkva, ali i hrišćanstvo uopšte, ima da odgovori čovečanstvu na sve njegove tragične nedoumice i pred veoma strašnim, a ponekada i nebivalim izazovima današnjeg vremena. Pitanja bioetike, ekologije, pitanja rata i mira, života i smrti. Dokle čovek sme da interveniše u formiranje ličnosti drugog ljudskog bića i tako dalje. Mnoga takva pitanja danas se stavljaju i pred crkvu i pred savest svih ljudi, nezavisno od toga koje su vere ili da li su uopšte vernici, a jedan od važnijih partnera u razgovoru na ta pitanja svakako je i hrišćanstvo u celini, a pravoslavna crkva u tom kontekstu ima posebnu odgovornost, bar sama za sebe tako veruje. Dakle, to je druga važna dimenzija ovog okupljanja. Dakle, nije samo svečarsko, nego je na određen način i molitveno radno sabiranje svih pravoslavnih crkava i u isto vreme na određen način i svih drugih hrišćana. I treće što je veoma važno za ovaj skup jeste otvorenost za dijalog sa svima bez razlike. Vi ste sigurno pratili govore kako gostiju patrijaraha, tako i našeg patrijarha. U svakom od tih govora mogli ste konstatovati da
je pružena ruka svima, da je otvorena duša prema svima, što naravno ne znači da mi treba da minimalizujemo svoj identitet ili da osporimo ono što mi po svom biću jesmo kao jedna od pravoslavnih crkava, jedna u porodici pravoslavnih crkava. Sve te dimenzije zajedno posmatrane daju dublji i trajniji smisao ovom okupljanju u Nišu sa paralelnim okupljanjima u Beogradu i Podgorici, gde je također osvećen veličanstveni novi hram Vaskrsenja i to je uključeno u ovu proslavu 1700. godišnjice Milanskog edikta. Da sad ne ulazim ponovo, već sam o tome govorio, a govorio je o tome i mitropolit Amfilohije u Podgorici, koja simbolika uključuje s pravom i taj događaj u proslavu. Dakle, sad na kraju moram ja da se osvrnem, kao što je mitropolit demantovao određena medijska saopštenja koja, ako bi ostala neodgovorena, kako rekoh, mogu da bace tamnu senku na sve, želim i ja da se osvrnem ukratko, također u ime naše crkve, demantujući takva pisanja. Ta pisanja i te izjave dolaze od strane episkopa, kako vi volite kažete u novinama, nepriznate, a mi radije govorimo o nekanonskoj ili, ako hoćete, još preciznije raskolničkoj crkvi koja se zove Makedonska pravoslavna crkva. Njeni episkopi pojedini su dali takve izjave i na moje čuđenje, kao što sam malopre rekao, naši mediji su pohitali da ih prenesu, ne znam zašto, ali u redu, možda i to ima svoju dobru stranu, nemam ništa protiv. Dakle, mitropolit Pimen iz nekanonske makedonske crkve, ovde držim njegov tekst na makedonskom jeziku, izjavljuje da u vreme kada svakog dana u Siriji ginu hiljade hrišćana, kako to da se Vasilijski patrijarh zauzima za slobodu jednog episkopa? I šta to drugo znači nego licemerije, konstatuje Pimen. Licemerije kon domaćinot. Dakle, to bi nekakvog smisla imalo kada u patrijarhovom govoru ne bi izričito bili pomenuta stradanja u Siriji i na čitavom Bliskom i Srednjem istoku. Dakle, nije tačno da je pomenut samo jedan episkop. Pomenuto su sva mesta stradanja danas. I to ne samo mesta stradanja hrišćana, nego i svih. Drugo, oni kažu, isti izvor, da je od Vasilijanskog patrijarha Bartolomeja, čiji govor je, kažu, čitao srpski vladika Irinej Bački, njihova crkva, za koju ste malo pre čuli kako govori mitropolit, crkva koja se ne nalazi u opštenju sa pravoslavnom crkvom, koja nije kanonska, nigde niko, a najmanje Vasilijanski patrijarh ili Irinej Bački u svom prevođenju, nije rekao da su oni nehrišćanska i paracrkvena organizacija. To se lako da proveriti. Na sajtu Srpske crkve postoji zvučni zapis toga šta je tamo govoreno. A, kao što je mitropolit rekao, i originalni tekst patrijarhovog govora, ja ga imam ovdje pred sobom i on ga ima, dostupan je također na sajtu. Ja ću tražiti od naše informativne službe da pored prevoda na srpski bude istaknut i na našem sajtu grčki original, tako da svako može da proveri. Želeo bih da dodam još da po mom skromnom mišljenju, da imate dalje recimo gde oni govore da je Makedonska pravoslavna crkva složna pred Vartolomejevim napadima. Njih niko nije napao. Njih patrijarh Vasilijski izričito uopšte nije pomenuo, ni jednom rečju, ni jednom aluzijom. On je govorio uopšteno, podsjećam vas, malo pre smo slušali, da u našem pravoslavnom crkvenom području se pojavljuju raskoli, skizmata,
Tu je uopštena kvalifikacija. Ko sebe tu prepoznaje, njegova stvar, ali to nije rečeno da su nehrišćani ili nešto slično. Zatim, aposkirtisis, odstupništva, i eresis, jeresis, što je sve tačno, pojavljuju se. Nažalost, svih nas i na sramotu. Dakle, oni nisu izdvojeni, pomenuti, a ponajmanje okvalifikovani kao nehrišćanska i paracrkvena organizacija, kao što oni imputiraju Vasilijskom patrijarhu, što nije nimalo ozbiljno ni časno. Niti je ovo prvi put da daju takve izjave koje kasnije Carigradska patrijaršija demantuje, a i naša. Još bih samo tom kontekstu dodao da se boji, ne želim da osuđujem nikoga. Ja većinu tih ljudi lično poznajem. Sa nekima sam bio kolega na studijama. Sa nekima sam privatno i u određenom smislu prijatelj. Ali ja se bojim da je tu došlo do nekog deficita u crkvenoj svesti uopšte. Da je to jedna od posljedica dugotrajnog prebivanja u raskolu i da po jednoj poznatoj grčkoj poslovici svako od nas po sebi sudi o drugima. Dakle, zamisliti ili pretpostaviti da neki episkop u toku liturgije može u prisustvu onoga ko govori i svih drugih prevoditi drugo nego što onaj govori, to ne, za to nije svako sposoban. Za to je sposoban samo neko ko bi možda sam bio sposoban da to učini. A ja vam tvrdim pred Bogom i pred svojim savešću da toga nije bilo ni sa strane Vasilijskog patrijarha, nikakve zle primisli niti kvalifikacije koja bi lično pogađala bilo koga, niti naravno sa moje strane, sa bilo čije. Ali to ne menja činjenicu da ta crkva nije pozvana, baš zato što se ne nalazi u opštenju sa kanonskim pravoslavnim crkvama. Izjava arhijepiskopa Stefana, njihovog poglavara, glasi da njihovo nepozivanje leži na savesti svih ostalih pravoslavnih crkava. To je tačno, ali u sasvim drugom smislu na koji on podrazumeva. To je zaista stvar savesti pravoslavne crkve. Kako mi možemo pozvati crkvu koja uporno odbija da prizna vekovni kanonski poredak pravoslavne crkve? Kao da se nije desilo ništa. Dakle, tu nema zle namere. Mi svi, počevši od Vasilijskog patrijarha, gajimo iskrenu i bratsku ljubav prema svima, prema njima također, to su također naša braća i sestre, i mi se trudimo da se ta rana zaleči što pre. Ali ona se ne može zalečiti na pučistički način. Ne može se zalečiti podčinjavanjem crkve partijskim programima, nego samo evanđelskim i kanonskim proverenim vekovima sredstvima. Ja bez imalo zlobe mogu da vas podsjetim na to da je objavljen dokument u trotomnom zborniku dokumenata vezanih za taj period od iz pera Veljka Đurića, jednog relativno mlađeg crkvenog istoričara, i među ostalim dokumentima objavljen je dokument iz kojega se vidi kada, na kojoj sednici je centralni komitet tadašnje jedine partije odlučio da razbije jedinstvo Srpske crkve i da osnuje Makedonsku pravoslavnu crkvu. To ne govorim ja. To je objavljen dokument. Nikoga ne može osporiti. Postoji u arhivama. Ja ne kažem da je direktno komunistička partija direktni osnivač, ali je jedan od faktora koji je uticao na stvaranje tog raskola. Dakle, ima tu i drugih faktora i tako dalje. Mi ne smatramo, niko od nas, da je bilo koja crkva čisto nacionalna organizacija, još manje podvrgnuta političko-ideološkim smernicama, programima ili kontroli. To nije slučaj ni sa jednom pravoslavnom crkvom, ne treba da je slučaj ni sa jednom, a nažalost većina raskola u pravoslavnoj crkvi danas nastaje na toj osnovi. Nije to jedini ni najgori raskol u pravoslavnoj crkvi. Mnogo teži su slučajevi recimo u Ukrajini i u nekim drugim delovima pravoslavnog sveta. Dakle, ne bih hteo da budem preopširan, nije ovde vreme za održavanje predavanja iz crkvenog prava, niti iz crkvene istorije, ali sam prosto želeo da vas podsjetim na širi kontekst ovog okupljanja i da vas zamolim sa svom zahvalnošću, kao što je mitropolit rekao i ja to ponavljam, za
ovako dobro propraćeno sa vaše strane zbivanje ovde u Beogradu i u Nišu i u Podgorici. Naravno i sa zahvalnošću za buduću saradnju oko Bogda. Hvala. Imate li možda neko pitanje, pošto imamo još 5-10 minuta? Ako nema, zahvaljujemo još jedan put, najtoplije. Mogu samo još da dodam da Bože zdravlja, mi ćemo sam ovaj događaj zbog njegove važnosti i sistematski i opširno opisati, bit će doneti svi govori, svih koji su izgovoreni u bilo kojoj prilici, znači ne samo na liturgiji u Nišu i Podgorice, nego i drugi koji su izgovoreni drugim prilikama, kao i sav postojeći materijal, fotografski, audio materijal, video materijal i tako dalje, pa se nadam da u dogledno vreme ćete svi dobiti i u obliku DVD-a i u obliku knjige, gledat ćemo i da je prevedemo zbog učešća svih i na druge jezike, na grčki, na ruski, na engleski, tako dalje. Tako da ova tema ne prestaje da bude aktuelna samim prestankom ovog svečanog obeležavanja. U našim raznim eparhijama se to obeležava na eparhijskom nivou tokom cele godine. Neke eparhije su već obeležile, neke obeležavaju sve do kraja godine, ali i posle toga to će biti jedna uvek zanimljiva i aktuelna tema, pa vas molim da uvek to pratite i izveštavate. Hvala vam.